Momirović je rekao da je trenutno zadovoljan dinamikom radova i da se broj radnika popeo na preko 800, kao i da je angažovano više od 200 jedinica mehanizacije. Zamolio je građane za razumevanje poručivši da će se sanirati svi lokalni putevi koji su se oštetili prilikom vožnje mehanizacije koja se koristi u izgradnji autoputa od Preljine do Požege. Kada završimo ovaj deo od Pakovraća do Preljine, rasteretit ćemo značajno Čačak, omogućit ćemo Čačku da prodiše. Kad završimo to, sanirat ćemo sve lokalne puteve. Molim ljude još jedan put za strpljenje. Mi ovdje imamo preko 100 kamiona svaki dan koji voze i odvoze materijal. Ti kamioni naravno prave dosta štete na lokalnim putevima. Znamo da su ljudi nervozni, opravdano su nervozni i nezadovoljni, ali mi ovo moramo da završimo. Imajte na umu da ovdje investiramo skoro pola milijarde evra da bi ekonomija prodisala, da bi plate porasle, da bi naša preduzeća postala konkurentna. Nema razvoja ekonomije bez izgradnje autoputeva. Ovo će biti najmoderniji i najbolji autoput u ovom delu Evrope. Mi ovo radimo zbog ljudi. Da će oštećeni putevi biti sanirani, obećao i direktor puteva Srbije Zoran Drobnjak. On je najavio da će u narednom periodu potpisati ugovor sa gradom Čačkom i preduzećem Gradac kako bi se rešili problemi u vezi sanacije lokalnih puteva u selima Rakova, Donja Gorevnica i u Prijevoru. Dok radimo ovaj autoput, mi ćemo voditi računa da saniramo te saobraćajnice lokalne, da nema rupa, da nema prašine itd. A kad sve završimo, ja im obećavam da će imati novi asfalt, novi put. I treba da budu srećni, nek se strpe ovaj par meseci i naproleće će dobiti novi put. Asfaltiranje deonice od Preljine do Pakovraća trebalo bi da počne od 15. avgusta, a cela deonica od Čačka do Požege treba da bude završena početkom naredne godine. Idemo do septembra, 15. septembra, sredimo što se tiče te eksproprijacija, sve što se tiče Lučana i Požege. Naravno, cenu, kao što znate, zemljišta daje poreska, u lokalnim samoupravama. Cenu objekata daje Zavod za veštačenje. Njih jurimo da to odrede cene. Evo, i jutro sam ih zvao da idu na teren i da procenjuju te kuće i da procenjuju ostale objekte. Naravno i Poreska je tu da uradi u Lučanima i u Požezi. Mi dajemo i svoje ljude da im pomognu, tako da se to završi, da svi dobiju ta rešenja, dobiju tu ponudu, pa onda da se izjasne da prihvataju ponudu ili ne prihvataju. Rok za eksproprijaciju zemljišta na teritoriji opštine Lučani i Požega je 15. septembar, a do tada bi trebalo da budu probijena oba tunela na ovoj deonici koja je duga 31 km. Skoro trećinu trase činiće mostovi i tuneli, 3 tunela, 35 mostova, 11 nadvožnjaka i 3 petlje. Ukupna vrednost radova na ovoj deonici je 450 miliona evra.